Da li znate da baštu možete da započnete i u junu? Ili da preformulišem, da li znate da baštu možete da postavite već sutra? Iako se u junu nailazi na neke probleme kao što je da nema dovoljno sadnica u prodaji i da su visoke temperature za setvu i presadnju, i tekako postoje načini da postavite svoju baštu. Tako da ću u ovoj epizodi da govorim o tome šta sve možete da posejete u junu, na koji način ćete postaviti svoju baštu, kako da rešite probleme kao što je da nema dovoljno semenskog krompira, odnosno nema uopšte semenskog krompira u prodaji, nema luka, i kako da uzgojite biljke iz reznica povrća. Dovoljno je da vaš komšija ima baštu i da iz reznica napravite svoje sadnice. Jun je vrlo specifičan kada je u pitanju postavka bašti, zato što sadnice gotovo i ne možete da kupite. U rasadnici su završili svoj posao za sada i naredna tura presade prodavaće se tamo negde u julu mesecu kada počinje zimska sadnja. Ali i pored toga možete da postavite svoju baštu. Pored toga što nemamo sadnice, jako je toplo, visoke su temperature, ali ja moram da vam kažem da su jedne od najlepših bašti nastale upravo u junu. I već danas, ukoliko odlučite da postavite svoju baštu, za nepunih mesec dana možete imati i prve berbe. Dosta baštovana u junu pokreće svoje bašte. Tada imamo dve opcije, odnosno na individualnom programu uspevam da premostim i nedostatak sadnica i visoke temperature. Dve opcije su sledeće. Ukoliko ste vi jedini na svom imanju, dakle oko vas ne postoji niti jedna osoba koja ima baštu, jer ako neko već ima baštu, možete da uzmete reznice od povrća, to ćete naučiti u ovoj epizodi, ili recimo neki višak sadnica, tada već možemo da radimo kombinaciju semena i sadnica. A druga opcija, čak i najveći broj baštovana, nema u okruženju niti jednu baštu i ono što mogu da urade jeste da postave svoju baštu isključivo iz semena. Tako da ćete u ovoj epizodi i dobiti i predlog kako ta bašta samo iz semena bi trebala da izgleda. Cilj je da napunite punu baštu biljkama i da imate ogromnu količinu plodova i u ovom delu sezone. Da li ste znali da se dosta povrća u bašti može uzgojiti upravo iz reznica? Pa recimo, sada u junu pokrećete svoju baštu, a želite da imate paradajz, paprike, patliđane. Te biljke se isključivo mogu uzgojiti iz presada. Dakle, morate da prođete ciklus proizvodnje presade ili da kupite presadu. Nemate presadu, hajde da vam pokažem kako možete da uzgojite ove biljke iz reznica. Zapravo, mnogo više biljaka se uzgaja iz reznica. Takođe možete iz reznica da uzgojite recimo krastavce, tikvice, sve vrste tikvenjača, dinje i lubenice. I vrlo je jednostavan postupak. Dovoljno je samo da imate nekog komšiju u okruženju. Recimo da sam ja u vašem komšiluku, vrlo lako biste mogli da postavite svoju baštu. Takve bašte koje se uzgajaju, odnosno postavljaju iz reznica, ja zovem direktno montažnim baštama. Prva kultura koju možete uzgojiti iz reznica, odnosno zaperaka, jeste paradajz. Uzgoj iz reznica je vrlo jednostavan, ali podrazumeva da pravilno uzmete zaperke, dakle skidate zaperke sa ovih kultura i stavite ih u čašu sa čajem od koprive. Dobro ste me čuli, u pitanju je čaj od koprive. Možete koprivu da uberete u svom okruženju, ali možete da kupite onaj instant čaj od koprive. 50 grama sveže koprive u 200 ml vode skuvate kao čaj, obavezno procedite, ne sme da ostane kopriva unutra jer će fermentirati, i u takav čaj ćete staviti zaperke, odnosno reznice. Kopriva ima jako mnogo auksina, s obzirom da sada ne možemo već da reckamo vrbu, možemo da koristimo ono što se nalazi u našem okruženju. Šta je prednost ovog sistema? Reznice su bukvalno besplatne. Svi mi koji uzgajamo paradajz moramo da skidamo te zaperke. Dakle, vi nećete oštetiti svog komšiju. Vaš komšija svakako mora da skine te zaperke, umesto da ih stavi oko paradajza ili baci, daće ih vama i vi ćete napraviti svoje sadnice. Vidite, ovo je zaperak koji ću svakako skinuti. Taj zaperak moram da pripremim za ožiljavanje, tako što ću skinuti i ovaj list, još jedan list. Evo, skida se i ovaj list.
Jako je bitno da skinete ove pupoljke. I sada je vaš zaperak spreman za ožiljavanje. Dakle, on ide 10 dana u čaj od koprive. Zaperak može da bude manji i veći. Ja sam skoro skidala sve zaperke pa nemam veći. Zapravo možete i one jako velike zaperke da stavite na ožiljavanje. Ovo je neka srednja vrednost zaperka i ovaj zaperak se zaista brzo ožili i vi ćete jako brzo imati dobru sadnicu. Paprike takođe možete uzgojiti iz zaperaka. Zaperci su ovo što se izbacuje na ovim pazušnim delovima listova. Kod mene su vrlo mali zaperci, još uvijek nisu za skidanje, ali što su veće paprike, one imaju velike zaperke. Ista je procedura kao za paradajz. Skinete zaperak i stavite ga u čaj od koprive i nakon što se ožili možete ih da u baštu. Moji su patliđani još uvijek mali, skoro su presađeni i nemaju zaperke, ali kao što vidite u ovim pazušnim delovima već kreću zaperci. Kada skinete te zaperke, ista je procedura kao paprika i paradajz i iz njih možete da uzgojite nove sadnice. Dakle, vaš komšija svakako mora da skinete zaperke i umesto da ih baci, da će ih vama, vi ćete dobiti novu sadnicu. Takođe, krastavce možete uzgojiti iz zaperaka. Vidite ovde gde je moj prst, tu kreću zaperci, u pitanju su sekundarni zaperci. Ja nisam s razlogom pincirala ovaj krastavac, on se pincira nakon 3. grane, a onda pušta ove sekundarne zaperke. Sekundarni zaperci se takođe pinciraju, ali po nekom pravilu bi trebalo ova prva 3 sekundarna zaperka skinuti kako bi ta gužva, odnosno bujnost samog krastavca krenula negde od sredine, a ne od samog početka. Na taj način imate lakšu kontrolu na mreži. Upravo vaše komšije koji imaju bašte, ja se još uvek oslanjam na njih, treba da skidaju te zaperke, zamolite ih da vam daju neki zaperak, ali se krastavci svakako vrlo lako uzgajaju iz semena. Ovo je jednostavno tehnika koju biste mogli da naučite, jer ovo se odnosi jednako na dinje, na lubenice i na tikve. Kada je u pitanju batat, njega najlakše možemo uzgojiti iz zaperaka, odnosno reznica, jer vidite kolika je loza ovog mog batata. Ja već sada imam nove sadnice. Ovo ovde, sad ću vam pokazati osnovu, je zaperak na glavnoj grani. Njega ću skinuti. Skinut ću višak listova. Stavit ću ga u vodu. I nakon 10 dana dobijam novu sadnicu. Batat sadimo do kraja juna za pun rod, prema tome vi imate vremena da prebacite ovakve sadnice. Kao što vidite, ovde imamo mnogo reznica i poželjno ih je skidati da bi batat imao pun rod. Takođe se orezuje loza batata, to pokazujem u sadnji batata u avgustu, tako se zove epizoda. I evo, ja već sa jedne loze mogu da imam nekoliko ovakvih reznica i na taj način ne samo što obezbeđujem reznice za dalje, ja obezbeđujem i batatu idealne uslove za razvoj, odnosno za debljanje korena. Kao što vidite, mnogo tih kultura se može uzgojiti iz reznica. Ja sam izabrala samo one najosnovnije koje mogu da vam pomognu da postavite tu montažnu baštu. To je kao kuća ključ u ruke, to je bašta sa ključem u ruke. Nailazimo sada na još jedan problem. Kada smo rešili reznice, problem je semenski krompir. Vi semenski krompir zaista ne možete sada da kupite. Zapravo nećete moći da ga kupite do naredne godine u januaru ili februaru kada se pojavljaju u prodaji. Zato je bitno da iskoristite onaj krompir koji imate u domaćinstvu. Recimo, zaboravljeni krompir u skladištu se može sada posaditi. Zaboravljeni krompir u gajbama ili je u pitanju krompir koji sam kupila u marketu, koji je njima već klijao stari krompir. Ali ako ne možete da kupite stari krompir koji se možda sada već povukao iz prodaje, nemate zaboravljeni krompir, mladi krompir jednako klija. Njemu je potrebno samo malo više vremena da proklija, ali daje fantastičan urod. Vidite kratki video na temu sadnje krompira iz mladog krompira. Prema tome, ukoliko neko u vašem okruženju izvadi mladi krompir pa vam pokloni, možete ga posaditi. Ili možete u marketu jednostavno da kupite mladi krompir, da ga odmah sadite bez naklijavanja, čekat ćete sigurno 15 dana više da nikne,
ali će svakako dati pun rod. Za neke kulture ste zakasnili, ali hajde da vidimo zašto niste zakasnili. Recimo za beli luk ste zakasnili. Beli luk vam sada neće niknuti, ali vi pokrenite svoju baštu zato što beli luk ponovo sadimo u oktobru. Možemo ga saditi čak i ranije za mladu berbu. Kada je u pitanju crni luk, za njega ste zakasnili kada su u pitanju glavice. Takođe, vi ne možete sada da kupite lučice za sadnju crnog luka. Njega trenutno nema u prodaji. Ali zato imam za vas jedan trik. Svakako možete, ukoliko posadite stari luk, dakle kupite ovakav luk u marketu, ubacite ga u gnezdo, iz jednog ovakvog luka možete dobiti do 5 mladih lukova. Dakle, luk za mladu berbu svakako možete da obezbedite kupovinom starog luka. S obzirom su jako visoke temperature u junu, sve sadnice koje ste dobili iz reznica morate da zalivate nekoliko dana uzastopno da bi se primile. Ono što radite u direktnoj setvi, a sada ćemo pričati o tome šta sve možete posejati u direktnoj setvi, pa ćete vidjeti da je to čitava jedna bašta, morate da sejete po određenim principima, a to je noću, kada je hladnija atmosfera, da gnezdo u koju ubacujete seme jako dobro rasladite, zalijete ga hladnom vodom pre nego što ubacite seme i onda dok biljke ne niknu da pomalo zalivate ta gnezda. Ali hajde da vidimo šta sve možete direktno da posejete u junu. Inače, sve ovo o čemu ja trenutno govorim možete da pronađete u kalendarima i napisano je u vašem kalendaru za jun. Kalendar za jun je isti za kontinent i planine. Što se primoraca tiče, oni nastavljaju u septembru. Sada ćemo vidjeti šta sve možete uzgojiti iz semena. Pre svega možete uzgojiti tikvice. Nakon toga možete uzgojiti kukuruze i pored njih možete uzgojiti visoku boraniju. Tu već govorimo o 3 kulture koje mogu itekako puno da vas hrane. Kukuruzi koji sada sejete su poslednji turnus za berbu mladog kukuruza. U direktnoj setvi neograničeno i još uvek možete da sejete krastavce. I to me ponovo vraća na kalendare. Sve ću vas vratiti na kalendare za maj. U tim kalendarima napisala sam rokove setve i sadnje koje vam puno pomažu i pre svega vas oslobađaju. Jer tu vam govorim da recimo od 25. aprila do 1.8. do 1. avgusta za kontinent možemo da sejemo krastavce. Tako imate rokove za sve kulture. Možda vas čudi, ali sada u junu možete da posejete grašak. Birajte sorte kratke vegetacije, mali provansalac ili čudo Amerike. Još uvek možete da sejete tikve, dinje i lubenice, dakle direktna setva. Do 1.9. sejemo i niske boranije, trajni spanać, cveklu. Evo vidite, ovu sam posejala pre 5 dana. Još uvek radimo letnju setvu mrkve, peršuna, blitve, iako je trajni spanać zapravo jedna vrsta blitve. A od začinskih biljaka bosiljak, korijandar i komorač. Kao što možete da vidite, to je puna bašta hrane. Ako nabavite krompir i luk iz marketa za mladu berbu i obavite samo direktnu setvu, uopšte ne morate da pronađete sadnice ili reznice od vaših komšija, vi imate punu baštu hrane. Šta vas sprečava da započete svoju baštu? U ovom trenutku vi imate i puno resursa. Vi možete bez problema da postavite svoje permamodele. I to je najveća prednost ovog sistema. Kada me pitaju zašto sam iz zemljanog uzgoja prešao u permamodele, pa upravo zato što su me oslobodili. Mogu da zalivam biljke bez ograničenja i prskalicom i odozgo i da kupam svoje biljke jer su permamodeli amortizeri svih mojih delovanja na biljke, jer ranije su vam govorili da biljke ne smete da zalijete putem liste, već samo putem korena. A sa druge strane, baštu mogu da postavim u bilo kojoj situaciji. Recimo, ja danas želim da postavim još 5 permamodela, ja ih mogu posejati i to je ključ moje pobede. Vi ne možete trenutno da obradite svoje bašte. Mehanizacija ne može da uđe na ovu sušu, ali uvek možete da pokosite, uzmete vile, pokupite svoje seno, uslovite sa stajnjakom i napravite svoju baštu. Sada ću da vam skiciram da vidite kako može da izgleda vaša bašta ako je postavite u junu i imate samo semena. Vidite skica vaše buduće bašte. Kukuruz na travi, krompir na travi, onda jedna gredica, imate krastavac, tikvice, niske boranije, sideratno cveće, sve sada možete bez problema da sejete iz semena.
Dodajete kopar uz krastavce, visoka boranija, direktna setva, tikve, dinje, lubenice, dakle 3 ovakvih modela možete imati. Dodajete bosiljak uz krastavac, uz nisku boraniju. A vidite kako je zanimljiva ova gredica. Krastavac, niska boranija, peršun, trajni spanać, cvekla, luk za mladu berbu. Ja mislim da je ovo itekako puno hrane. Kao što vidite, u svako doba sezone možete da pokrenete svoju baštu. Samo je potrebna dobra volja. Svi signali za setvu i sadnju nalaze se u kalendarima. A kalendari su vam dostupni u okviru novog edukativnog paketa, u okviru same brošure Od semena do ploda. Tu su kalendari za čitav program. Odnosno, u kalendarima se nalaze signali za setvu i sadnju od presade do presadnje na otvorenom polju. Uz edukativni paket idu i 4 predavanja koja vas takođe vode od nule do ploda, dakle od samog momenta kada se nađete na svojoj ledini kako da pokrenete svoju baštu, pa ako imate kalendare, ta predavanja, sve vas to dovodi do plodova i konačno do brošure u kojoj imate 250 recepata za kozmetiku iz vlastite bašte. Edukativni paket, odnosno link za kupovinu će se naći u komentarima ispod ove epizode.